Šta će meni šminka, lančić od zlata, više volim tvoje ruke oko zlata. Šta će meni senke, trepavice, vlažne, lude noći s tobom, jedino su važne. Prstima me češljaj, kosa mi je gusta, poljupcima vrelim, napuni mi usta. Našminkaj mi. Zakrij me nežno, vodi me sa sobom. Najlepše sam posle noći provedene s tobom. Šta će meni kreme? Lice mi je belo, haljinama neću da sakrivam telo. Šta će meni podvezice? Šta će tebi podvezice? Čarape od mreže, kajševi trake. Sve to mene steže. Prstima. Me češljaj, kosa mi je gusta. Kosa mi je duga. Poljupcima belim. Našminkaj mi usta. Našminkaj mi usta. Prstima me češljaj, kosa mi je gusta. Poljupcima vrelim, našminkaj mi. Puni mi usta. Našminkaj mi usta. Važno da su usta. E, pre nego što, dragi gledalci, vidimo, vratite te papire gore, gosti. Tako je, sad je već bolje. Pre nego što predstavimo i otkrijemo ko su naši gosti koji sede ovde iza mene, pre nego što vidimo najavu koleginice, kažete, kolega? Moram da kažem da nas od ove emisije prenosi Rai Uno kao i francuska nacionalna televizija. A u ovoj emisiji njih dvojica otvorit će svoju dušu. Prvi zaštićeni svedok, AK inicijali, saznaćemo koja pevačica mu je pretila, zbog koje i dan danas ima neke tikove. Zaštićeni svedok pod rednim brojem 2, MN Fox. Ekskluzivno će nam otkriti koja narodna pevačica je u braku sa gej muškarcem. A do tad najava za njih dvojicu. Čovječe, gledat ću i ja emisiju, baš je zanimljivo. Pogledaj. Mile voli disco, disco, a jako lošu madisco. Da budemo blisko, blisko, harmonika svira. Čačak! Šumadijski rock'n'roll. Mirice, slušaj Milančija, imamo neka neodložna posla, ono sa Šuvakovićem i to. Ajmo, Milane! Dok sam noću plakala, vrtela se sve u krug. Ništa nije znao on, bio mi je dobar drug. Prstima me češljaj, kosa mi je gusta. Poljupcima vrelima našminkaj mi usta. Uzmi me za ruke, vodi me sa sobom. Katarina! Znače sam posle noći provedene s tobom. Evo, donela sam dezen. Ta-da! Tajna je razotkrivena. Ovim prilogom. Ovim prilogom, tako je. Pa dobro došli, momci. Vidjet ćemo da li je to dobro. Pa da. Ne, hvala na pozivu, sasvim je okej. Morali smo se da zovemo. Da. Poželjno. Sa vama se ne treba zamerati. Ne, ne treba se zamerati. A i tako po scenariju. Ova je stvarno mudra. Tako su rekli ovi ljudi što su došli po nas. Tako je. On ima u ruci neku pucajku. Jesi. On ima pucajku neku, drži niže. Mi imamo i lično obezbeđenje i imamo advokata. Što je danas zaista... Imate kombeta. I kombeta imamo. Tri kombeta. Da, da, i to firmirana. Znači, radite i grupno. I grupno. Lepo. Grupno je uvek bolje nego pojedinačno. Gospodine... Od koga da, koga prvo da krenemo da mučimo? Logično mi je od broja dva. Znači, Aleksandar Kaprić. Izdržljiviji. Reci mi... Ne, ja sam Marko Nikolić, ovo je Aleksandar Kaprić. A, hoćemo tako. Ajmo.
razni se. Ajme. Nećemo tako. Dobro. Nisam previše inteligentan, zbunit ću se. Ne, zbunit ću se šta koga pitaš, šta koga govara. Jeste, sad sam za koga pripremio. Kapriš, zanima me jedna stvar. Da li je, svašta se priča i kako se smeje, verovatno negde sad kao šta ću da ga pitam. Znaš koje se priče negde kruže kada su frizerski saloni u pitanju? Ogovaranje, tračevi, da li to važi za tvoj salon? Ili on možda isključen po tom pitanju, ne bi se reklo. Ne, ja sam prvi uvijek za dobru partiju trača, ali ono što će vas verovatno začuditi to je da zaista zadnjih godinu, godinu i po dana, nažalost, nema tračeva, već ima šta je koliko poskupelo. Presahlo. Ili to, pa kako ono ide kamen po kamen palača, pa zrno po zrno pogača. Nema kao da neka. Pa pip po pip pa bunda. Kako, kako? Pip po pip pa bunda. Znaš onaj pip, pip i onda dobiješ bundu. Bundu, jeste. Štete što je leto pa ne mogu da to žive. Štete što ja ne mogu to p po p bunda. Pip po pip. Pip. Pip po pip. Pip po pip. Ne, naučit ću ja sada zapisnači. Ili bi. Da. Pip po pip. Inače, celoni su ovaj zaista jako lepa mesta. Po meni čak mnogo puta bolje od dnevnih varijanti kafića i spijanja kafe. Zato što ovde je nekako to mnogo ide tečnije, mnogo je, spika je mnogo bolja. I u stvari ne bi bilo loše da napravimo jedan specijal, pa da napravimo ovde jedan salon da vidite, da vam dočaram tu atmosferu, kako jednostavno kažeš sve ono što i ne misliš. A... I što se kaže ono što nikada dotad nije izrečeno. Moraš da mi kažeš, inače radit ću obezbeđenje. Da li se zadesilo u tvom salonu da se u istom trenutku pojave sasvim slučajno neke dve persone koje međusobno ne razgovaraju, ne mogu u očima da se vide i da ti ne znaš kako u tom trenutku da se postaviš? Imao sam situaciju jednom i nikad više. Ne, a nisam znao da postoji problem u tolikoj meri, ali prednost moja je bila zato što sam tada bio u prostoru od nekih 240 kvadrata. To se dešavalo u akademiji, tako da po ulasku i po tim iskrama kada su se pogledi susreli, ja sam odmah sa mojima, pošto su sve to dugogodišnji saradnici i bukvalno se razumemo očima. Tako je nastala pesma. Pogledi su se sreli, a mi smo tako malo znali o tom. Je li to ili smo mnogo više hteli? A, može i više hteli. Svaka ti je jaka. Tako da zaista to mi se desilo samo jednom i dobro je prošlo. Što bi rekla moja koleginica Zorana, njihove fotografije ćemo vidjeti sada na malim ekranima. Sem fotografija, ono što zaista želim da se zahvalim Aleksandre, naše dugogodišnje poznanstvo, prijateljstvo i sve ostalo. Prvo da ti se zahvalim na ovoj frizuri. Ono se zove čudo iz kutije. Loch Ness. Tako je. Onda mnogo bolje se izražava nego ja. Tako da, ako možete još jedan put ponoviti. Kako se zove frizura? Zaštićeni svedok broj 1. Broj 1, da. Elem, ove snimke, s obzirom da verovatno tvoji klijenti ili mušterije, kako ga se to zvalo, ne znaju da imaš postavljene kamere. Da. Toliko smo ti zahvalni što celu novogodišnju emisiju imamo iz tvog salona. Šta je ko za koga rekao? Ja sam ponosan. To je, ali ja mislim da bilo koji reality show je smešan u odnosu na ono... Hoćemo da vidimo sad, evo, da ostavimo sad novogodišnje. Ne, ostavit ćemo za ovo. Ne. To smo rekli da ostaje, da bi ja imao dovoljno vremena da napustim zemlju pred toga. Da. Znači nešto, par dana pred 31. decembar. I tako ideš u Dubaj, zar ne? Pa više nema tamo love, sad sam prešao na drugu stranu. Koja se zove, kako otkrimo? Pa ne, ne mogu, jer hoću da ugrabim još. Tako da ovo sada što je... Javi se, sve je uživo. Ja koja sam rekla da sam isključio, ja se gostima izminjavam, nenormalno. A mi smo gosti. Ništa, ja ću nastaviti sa emisijom, jer... Kaži, evo sad ću ja to učiniti. Hoćeš da se nastaviš ili da ja da nastavim s gostima? Ne, izvinite gosti, izvini domaćine. Znači ja da nastavim, ništa, sve je to ništa, dragi gledalci, ukoliko želite da se Zorana sledeći put javi na ovaj broj telefona, pošaljite SMS na 063736. Ili ukoliko želite da izbacimo iz programa, bilo koji broj da... Na bilo koji. E, ali je skuplja poruka za izbacivanje? Ne, dajmo gratis. Bitna nam je brojka ljudi koliko...
Okay. Želi izbaciti. Znači, ako želite da izbacite, znate šta vam je činiti. Hoćemo na Marka. Da, Marko, pre nego što pogledamo jedan prilog koji je vezan za tebe, reci mi kako se šminkaju današnje devojčice? Ta nek 20-ak do 25. Rukom. Trančasto. Rukom. Znam, biste, vidite njih, ko bi to očekivao? One su, pa one su uvežbali. Da, da, jel, mislim, taj podmladak koliko je ispred vremena? Daleko, daleko. Da. Pa, da se dovežemo na ovaj Markov odgovor. Drage moje dame, drage moje devojke, evo jedan videoklip gdje ćemo vam naravno pomoći stručnim savjetima kako da se našminkate što bolje za što kraće vreme. Dobro, obratite pažnju. Više volim tvoje ruke oko vrata. Što će meni senke, trepavice lažne, lude noći s tobom jedino su važne. Prstima me češlja i kosa mi je gusta, poljupcima vrelim, našminka mi usta. Zagrli me nežno, vodi me sa sobom, najljepša sam posle noći provedene s tobom. Prstima me češlja i kosa mi je gusta, poljupcima vrelim, našminka mi usta. Zagrli me nežno, vodi me sa sobom, najljepša sam posle noći provedene s tobom. Marko, da li je ovo ono o čemu smo zapravo pričali malo pre? Tako je, tu se vidi sigurna ruka, higijena je na nivou, videli smo da ona upotrebljava i rukavicu hirušku. Ovaj, i da prosto ima ta savremena ponagala kao što su ovaj, špakla i tako dalje. Tako da jednostavno žena zna šta radi. Jednom rečju. Jednom rečju, vrlo temeljno. I tvoj odgovor je bio tačan, rukom. Rukom, da. Sve su. Nanešeno špakom, ranije su ali te rukom. Noge bile, ali sad valjda iz higijenskih razloga su prešli na ruke, videli su. Mm-hmm. Na stranim televizijama. I lakše kada se stavi rukavice nego na stopala. Jeste, jeste. Pa ta gljivična oboljenja i to se... Ovaj, ali lepe spotsko, linije ovaj, ovog make-upa, baš je trančasto. Da, tako je. Preciznost je tu najbitnije. Ne znam da li ste vidjeli sitna slova, s obzirom da na mnogim televizijama, kažu da se tako pravilno kaže, televizijama si davao zaista savete, čak su i mnoge strane televizije prenosile. Ja. Piše inspirisano Markovim prilogom. Tako je. Da, vidiš kako utičeš na omladinu. Kako ne? Da. Na mladeš. Da, tako je. Na omladinu. Da. A, kapriš, šele si ti nešto? Tu sad. Znači samo kamera 9 da zabeleži to tvoje nanošenje. Za ovu kameru vidiš. Da, dobro. Majka je od uvek želela da ima devojčicu, mislim da će uskoro ispuniti. Možda da se obriješ za početak. A Končita? Šta? Pa Končita pobedila na Euroviziji, što znači da ljudi vole Končita, ja te razumela, Končita, dosta sam načitana. Pa Končita, da. I naš ko ima najveću biblioteku. Končita, da. Kapriš... Dobri stripovi su za čitanje. Kako ne. Toliko godina si u ovom poslu i već znaš ko koliko ostavlja bakšiša, ko ne ostavlja, da li je više, da li je manje. Reci mi, kakav je tu odnos sa tvoje strane? Da li se možda više potrudiš oko nekih ljudi od kojih znaš da ćeš dobiti na kraju jedan dobar čast? Ili je tu potpuno odnos isti? Isti. Ja, lažeš. Meni je samo moja cena bitno da se plati ono koliko moja usluga košta. Znači, što ja te častim, vrednem... to ne znači da ćeš se ti više potruditi oko mene. A nema šta, ja se trudim prema svakom klijentu isti. Ništa, znači nemojte da častite Aleksandra Kapriša, jer... Pa nemoj baš se to da izvlačimo kao rezime. Pojenta je, pošto su vremena došla tako, pojenta je da se samo plati usluga, čast zaista nema više to merilo i značenje kao nekada. Jesi ti čast već uračunao? Obavezno. Čast je uračunao? Ne, nego... Da, ja u samom slučaju... Da, igrom slučaja sam u pretplati za porez, verovatno nisam normalan. Oboje se ste radili zaista sa velikim zvezdama. Nažalost. Nažalost, ovo će ću u promo garant. Koliko vam je važno, s obzirom da obojica važite i za jako duhovite momke, govorim iz ličnog iskustva, uvijek se sa vama dobro zabavim, koliko vam je važno da li je neko velika zvezda ili koliko će vam biti na tom snimanju zabavno? Jel, zaista, volila bi onako iskreno da... Jel, polazim od sebe,
kada mi dođu zanimljivi gosti, prosto ne osetim da je prošla emisija. Hoćete kapriš prvo, pa ja. Prvo će kapriš, jer je on rekao, nažalost smo radili sa velikim zvezdama. Pa da vidimo zašto to nažalost. Da. A gledaš u mene, ja znam da sam... Nije, ja sam razdrob čovjek, nema se. Da, ja sam razdrob. Pa zato što, nažalost, zbog toga što velikih zvezda ima samo iz stare Jugoslavije, znači smo stari. Tako da, da mi je zbog toga, nažalost. Znam da si šminkao. Zbog godina. Pa jest. To je jedna od većih zvezda. Jovanka se bunila. Ali dobro, mora je. Ali ona punđa. Ali punđa je, punđa je besprekorna. Trospratne uvek su mi bile fan. Ko svaparske zora. Dok tri prsta. Ali nije, u principu, u poslednje vreme, aj što ima sve manje zvezda, da tako kažem, pravih zvezda. Tako da volim sa starim dobrim zvezdama da radim. Nove zvezdice su mnogo napornije od pravih zvezda. Jel se prepozna ta varijanta da neko ko, ono što bi naš narod rekao, juče se ispilio, a sad već nešto, već ima PR-a, već nešto za noveta. Jel to imate iskustvo, jel? Da, ja sam imao na jednom snimanju, zamolili su me iz jednog magazina da dođem, jer je ona pravila histeriju, menjala je 600 ljudi, ako mogu da dođem da je našminkam. I ona je... Ne, nego mi je bilo kao... Ja, pa mi nikad nismo sređivali, otprilike, kako se vi zovete, pa da li bi se mogli razmenjati telefon? Ne odgovaram na telefon, nema potrebe da zmenjujemo. Ali mi je bilo neverovatno da, ona je radila možda dve godine, tri, ali ona je prosto imala ideju da je neverovatna zvezda i da prosto će mi biti čast to što ću uopšte raditi s njom, a muka mi je pripala što sam radio taj dan. Dobro, ali postoji da fotografije tu sve vreme, tako da potpuno ste zaštićeni svedoci. Naravno. Obezbeđenje je tu. Mi ćemo onako zamutiti malo glave. Jeste, nećete se ni videti. Ali telo je to, da. A da li postoje recimo zvezde koje smatraju da su dovoljno velike zvezde da ušte ne moraju ni da plate? I te kako. Jel da? Prosto se podrazumeva, treba da vam bude čast, jel tako? Pa, ne da nama treba da bude čast, nego oni tako misle da to treba. Da, pa šta radite u tim situacijama? Ali, pa mi kao... Napravite lošu frizuru i joj ne padne na pamet, zvezdim se. Ne, moram da dovršim. Ali mi kao već uveliko veliki majstori onoga što radimo, na gospodin stilista stylinga, make-upa i ćelavosti, pošto ja uvek tako nakazim, u stvari, pa budiš ćela. Da, i tako se rešiš. Jeste. Šta sam teo da budem pametan? Da, prave, ali prave zvezde. Prave. Apsolutno, nikada ne prave problem oko plaćanja, oko cene. I to, kao što vam rekao, žal za tim stvarno pravim zvezdama, za ljudima koji ipak... Jedan deo svoje karijere vezuju za nekadašnju Jugoslaviju i sve to. Sasvim to nešto drugačije bilo. Ali ja nisam baš imao tako. Ja i kada me pitaju tako, ja kažem pa kao regulisat. Kao da li su ti regulisari? Ja kažem jeste. Kao daj. Ta ti platila kao. Pa angažovala me, pitala me koliko košta. Ja sam rekao, dogovorili smo se. Odrađen posao, ja plaćen i to je to. Vidite, imamo sad ovako dve fotografije i zamolit ćemo vas da nam se javite u inbox, znači ko vam dade termin, naša strana. Dragi gledalci, sa Markom sam radila zaista mnogo projekata, kako se to popularno kaže. I ono što je bio zajednički imenitelj, da on toliko bude oduševljen projektom da uvek zaspe. Znači, naravno, posle određene priče, čak je jednom zaspao i uz Kama Sutru. Tako da pogledamo te dve fotografije, čisto da pronađu razliku gde je Razvigo Rasiji. Fotografije idu sve vreme, tako dok ti pričaš... Da, ali i te dve, nekako bih da se uporedi. Kako ne, uporedit će se. Je li razlika drastična? Gde je pala glava? Ti kada odradiš posao, ti si zadovoljan i prosto prepuštaš to, je li tako? Opušten je. Pa jeste, ja sam siguran da je to tako urađeno da ja ne moram uopšte da budem duhom prisutan. Telo je tu, ali ja sam otišao da razmišljam o drugim projektima koji...
On je na Tibetu. Mislim, on je tu, ali sam astralna projekcija za sledeći projekat. To je ona kombinacija Tesla, Milje Jovanović. Tako je, paralelno fotomontažom ćete obojice dobiti zlatnog budu na kraju. Koga zlatnog? Zlatnog budu. Budu? Budu. Ja, Aleksandre, pre tog bude, Buda se treba zaslužiti, ne može Buda tek tako da se primi tvoje ruke. Komentarisao si sigurno tokom svoje karijere kakve frizure na glavama nose naše zvezde. Mislim da je došlo vreme da prokomentarišeš kakve to frizure furaju kućni ljubimci, odnosno psi. Čisto malo iz tvoje profesionalne strane. Mogu ja samo sekund, molim? Jesi ja razbi bubiči? Ne, tako mi je moment neki da... Da nam ubaciš? Ja volim, nemamo psa. A ti si uhvatila, prisvojila papagaja uz te... Da, ali on može biti i balkanske grudi. Mnogo mi je velik zalogaj. Ali viš ti kako on prati moju... Kako, potpuno se uklopite. Pa kapiš dok ti maziš svinju, možeš da komentarišeš fotografije koje ćemo upravo videti. Da li vidiš frizuru? Ja obožavam se. Ovo je sad najnovija linija muškog šišanja. Da. Ima malo te neke porive kao... Kome preporučuješ? Koja je to granica? Da li mlađi, stariji? Ko treba da fure ovakvu frizuru? Pa mislim da uni treba da furaju, da. Dobro. To je nešto something in the middle. Što se tiče doge, idemo na ono, klot. Doga je, mislim, ono... Jasno, jasno. Kako ti kažem, peškir frizura. Peškir frizura. Da. Samo protroljač. Tuš i sve. I to bi bilo to, okej? Idemo dalje, evo druga. Opa! Srce. Malo je spaljena, čini mi se, kosa, ali... Znaš da nije toliko spaljena, ima... Masna je, da. Ali mi on deluje nezadovoljno. Ne, ali meni je to totalno frizura za Beli dvor. A za Beli dvor? Da. Eto, drage pevačice, glumice. Ne samo, drage princeze. Princeze, koliko želite. Pozdrav za porodicu Karađorđević. Ali nisam vidio ovako lepu njušku tamo, ali okej. Biće prilike, sledeća njuška na dvoru je baš... Ali ne, vidi se taj izraz, ta produhovljenost. Plava krv, jednom reču. Jel da? Tako je. Ja bih rekao. To je prvo što sam videla. Da, ovakvu njušku ćemo videti na Belom dvoru sledećom prilikom. Imamo još dve fotografije. Pogledaj ovo. Srce slatko. Što se ona spremila? Ovo su nove zvezde ovih raznih. Zvezdice. Gde je ona krenula ovako sređena? Manifestacija ili realitija? Pa na tezgu. Gde si pošla sa mašom u kosu? Na koncert. Nema tezge više. Nema više tezge, ne. Koncert, to je divan jedan kafić. Ja sam igrom slučaja prolazio. To je magistralni put jedan, ali imaju parkplac fenomenalan. Ogroman. Jeste, stane nekih možda i 12 automobila. Ozbiljno obezbeđenje. Pa, po četvoro komotno, petoro da se naguraju, 12 puta 5, malo li je na današnje vreme? Plus 3 na karte, čoveče, o čemu pričam. Pa nema više toliko na karte, znaš. Nema na karte, dobro. Osim kad treba se pravi fama, ali okej. I imamo još jednu frizuru da prokomentarišem, još što sam sladak s ovim šeširom, pozdrav režiji što mi je ovo omogućila. Hvala režiji. Pa šta je? Šta je ovo? Šta imaš da kažeš? Da li su ovo neki novi modni frikovi? Ne, ovo nije frik. Ne, ovo je nešto što će tek doći kod nas kada su životinje u pitanju. Nažalost, prvenstveno dođe kod ljudi, tako da ovo imamo prilike da srećemo u dnevnim, odnosno večernim varijantama kada ispred klubova ili restoranima imam prilike da vidim ovakve kreacije. Nekako mi je to takvičar sa frizura. Pa znaš šta, ovo ne mogu kažem da je frizura kao frizura, ponajmanje frizura, ali je ceo taj styling, ta stilizacija. Ta linija, to, toninga. Stav. Ne. Kao pogledaj me na što ličim, ali srećan sam. Tako je. Ja tu umem da nosim. Tačno. Ali ja bi mnogo više volao da recimo kod nas malo se više poradi na tome da se akcenat ovakve stilizacije daje životinjama, zato što to zaista može da bude simpatično i slatko čak. Nada sve. Nego kod nas ljudi malo izgledaju ovako. Postoji jedan snimak koji ćemo, nadam se, videti paralelnom fotomontažom, pre nego što Marko bude ocenjivao, ovo je na modni žiri danas. Kako ne, ocenjivaće Marko. Da. Mislim da si par puta nešto, ono, u tim, kada je u pitanju modni žiri, imao neke komentare za Snežanu Dakić. Ima stvarno jedan jako simpatičan prilog, gde smo bile nazve u Zološkom vrtu i... Zaista, i naišli smo na magarence koja je imala tako simpatične šiške, vidi se da je neko poradio na tom stylingu. Ja sam rekla, Bože, šta bi Kapriš rekao za ovo? Ne rekao, molim te, neka to bude tvoj komentar, nemoj da bude da sam ja rekla. Znači, snimak ćemo, nadam se, vidjeti. A ovo je magarac sa šiškama. Da, on je kod Kapriša dobio 10. To si ti rekla. Pa ne, ali zaista je ošišan
Pa to jeste, frizura mu je u trendu, nema šta. Modni žiri bi bio zadovoljan. Možda bi to trebalo i uvesti kada su u pitanju životinje. Zašto da ne? Zorana, moram da kažem da uvek imaš sveže ideje. To je moja miljenica. Kada su modni žiri u pitanju, evo, obojice ste ponekad nešto komentarisali. Ovo sad ozbiljno pitam, to je 30 sekundi. Da li mislite da se nekad pretera sa komentarima u kontekstu, da ne mislim na vas dvojicu, kako da kažem, malicioznost? Eto, nazovemo to tako. Pa insistiraju. Ovi što traže to od vas, jel? Onda je veći honorar. Je da? Honorar. A kao dobijete honorar, da. Insistiraju da grunete, što bi rekao naš narod. Je da? Što da? Da grunete na... Pa mi to prebacimo na malo da bude onako pošalica. Pošalica. Ajde da kažem da. Ali vole li magazini, vole da... Ko može jače da zapljune. Udri jače. Uvek su ti modni žiri, ja zaista to isto moram da kažem i meni to jako nedostaje. Nema to sad tu težinu. Ja sam videla tu patinu u svom oku. To su godine i godine. Taj žal. Svako nedeljno bavljenje ti. Strane gledaš. Jako je dobar efekat bio za onog koga, da kažem, mi potkačimo. Efekat za njih dobar, a onda mene sretava. Kako bre možeš, pa vidi kako je lepa, pa vidi, a da se je pohvalio, niko ne bi ni registrovao. Hajde da prokomentariš u nas. Majke, pa da radimo turneju. Ja sam se navikao onda da ono kao, meni se kao daj, kao nemoj više, kao stvarno nisi normalno, kao ne vidiš više koliko je lepa. Ja rekao, ne pričam o lepoti ako me držem kosu. I onda mi je asocijacija da je kosa izgleda tog momenta kao da je imala veliko spremanje u svom stanu. I onda se uslikali. Pre uredna žena, što ne gledamo tako? Žena bre koja... Dobre žena domaćica. Marko, imali sam priliku s tobom da putujem i za Bugarsku. Bili smo u Revijalnom delu. Između ostalo. Da li beše Sofija Varna ili... Da, bili smo na moru. Je to Revijalni deo? Revijalni deo, da. Mi se držimo samo Revijalnog dela. Bila su to zaista meni tri nezaboravna dana. Čak nam se desila i situacija da je on zaboravio svoj kofer sa šminkom u jednoj prodavnici preko puta našeg hotela, i to na moru, da je, nismo znali zašto je vanredno stanje, misli su da je bomba, a on je samo došao po svoje koferče. Da li ti se desila situacija, pa to važi i za Aleksandra, ako se izražavamo, da našminkaš nego i da on kaže ta osoba, nije bitno kog pola, meni se ovo ne dopada. Ajde nešto da... I vjerojatno postoji različiti načini. Neko to uradi, prosto mi to ne leži, jel možemo da promenimo, onako uradi vrlo drsko. Jel se dešavalo? Da. Pa imaš... Recimo, ja jako, ne mogu da kažem, mrzim, ali uglavnom ne volim da posle, recimo, tako kažem, posle mojih kolega da radi. U smislu, ako neko jako dugo radi sa određenom osobom i sad ne može, pa me zove, ej, kao možda ma našmikaš mesto mene, jer znam da je ta osoba navikla na određenu liniju kako radi i tako dalje. I onda ja mogu samo da ponavljam to što, jer moj stil ili ono kako ja radim, se ne poklapa, nije to sad najs, ja znam kako to je. Tehnički je okej, a samo je različita tema. Pa malo stvar navike, tako u stvari. Tako da recimo to je malo nezahvalno, da, s te strane. Da se vratimo mi na početak priče i da krenemo da, jel, neke tajne ovako... Otkrivamo. Jer zato smo tu. Pa da krenemo od svedoka broj 1, Aleksandra Kapriša. Treba se skinem. Ne. Bilo bi poželjno, to je dobro za gledanost. Da što ga zaustavljaš sada kad ga je krenemo? Zato što će to da radi posle reklama. A, posle reklama. Jer nas do 19.40 gledaju deca. Od 19.43 kreće, da. Da se vratimo na početak priče, koja pevačica ti je pretila u salonu da će ti polupati ogledala i sve ostalo? Sećaš li se te priče, anegdote? Ako imenujemo, ona će ovog momenta da se stvori. Mira Škorić da se stvori? Pa da. Češ ispričaš tu anegdotu? Pa to je moj bio prvi susret, da, viš ti to znaš. Ja ne znam odakle. Ja, Bože, dragi, moj papagaj. Bio je to prvi susret, ja sam tada bio u... Ordinirao sam u jednom od beogradskih hotela. Kako se izražava samo, dobro.
Urinirao sam, pa sam bilo sam... Vidi, on je čuo urinio, gospod. Pa svako čuje. Šta mu odgovara? Prolazio si tu da vidio si hotel, pa da šta čovjek radi, nego urinira. I sretiš miru. Sa se naoružanjem, šalim se. Ništa, i dođe ona, najavi se sve to i ulazi onako već u njenom stilu, nekadašnjem. Sada jeste videli kako je sada jako ženstvena. Ne, sada. Sada kako je i ženstvena i preriba i sve ostalo. Riba je sigurno, da. Preriba. Godno. Sad i pre. Sve se koristi, molim vas, pre. Aha, dobro. Da, to ne postoji u gramatici, ali okej, na taj način. I onda on ulazi ono i kao, gle, si te tu kao nešto hvale ovo ono, ti ja kažem. Nemoj ja sad to tako da izimitiram, nju stvari ne umem da imitiram baš da dobro u stvari nikako, ne leži mi. Hoćeš pištolj? Imitaciji, pa nije. Evo, ajde, molim te. Evo, pišu ličiš. Meni je jako neprijetno što mi ovako javno daješ tvoju pucaljku, ali... A samo vazduh. Nemoj poslije da bude... To je prepištolj. A ovo je prepištolj. Prepištolj, da, dobro. Eto, u G ide, jel? Ili u P. U G, u G. I kaže... I ništa vam kaže, da ne bi gubili vreme, hvale te vamo tamo, gledaj. Ti kažem, ne budem zadovoljna, sve ovo gledat ću ti polupati. Kaže, vaši. A bio sam već pripremljen za nju. Bio sam već pripremljen za nju, tri pištolja, mi da ješ bombe i ostalo. Da, da ima simpatičan i neobičan smisl za humor. I naravno, završili smo taj prvi susret na obostrano zadovoljstvo. Ogledala cela? Da. Čak sam avanzovao, sada imam baš velika ogledala. 2 metara sa 1,20 m. On je te baš krenulo? Da, pa nema. Ima preogledala, dragi gledalac. Da, preogledala. Ima još nekih anegdota i neprijatnih situacija u salonu? Dešavalo se sigurno? Nije, ne. Pa nemoguće za sve ove godine, baš neka neprijatna situacija. I onda situacija od malo pre je bila, jedan od aktera je bila Mira Škorić. Aha. Ali to smo bili u akademiji, veliki prostor, i onda smo mi izmanipulisali. A osoba B? Vasilija Radojičić. Vasilija Radojičić. Nije, Vasilija je u to vreme već bila upokojena. Kad se podesila. One su ranije se viđale, pa su se rešile. Dobro, vidjet ćemo i sliku ove druge pevačice. Uglavno vidi prilog, da, plava su kamere postavljene. Drska žena, plava. I sad ima neke pramenove, je li tako na kraju? Jako podsećena šeficu kabineta. Ima, nemojte mene s tim, ja odavno zaista ne posećam salon. Pa ni ona, ni šta. Marko, mi imamo rubriku u ovoj emisiji gde gledamo par nekih naslova koji su obeležili prethodnu nedelju i to su zaista naslovi bez kojih ovaj svet jednostavno ne bi opstao i ne bi ni mogli da spavamo i da funkcioniše. Ne bi zoru dočekali. Pa da, imamo ja mislim 3 naslova, pa evo da ih prokomentarišemo svi zajedno. Severina ubacila u spot Kevino kuće. Ali svi volimo životinje. Pa znaš kako, kriza je, pa cijela familija da pomogne, pa eto, mogla i kuće da se ubaci. Znači, ne znate ništa protiv da Kevino kuće bude u Severinom spotu? Da, prekuće. Prekuće. Vi ste trebali možda razgovarati sa psom, šta on misli o svemu tome. Pa imamo prilog. Da li on uopšte bio pitao? Aha. Da. Pa dobro. Njegova ispovest će biti u sljedećoj emisiji. Kako je preživeo, koliko je bilo teško rad sa zvezdom. A Kapriš je radio frizuru. Zaista, zato smo onaj prvi prilog imali. Jes, tako se vezala priča. Idemo na sljedeći naslov. Da vi baš pratite šta ja radim. Kako ne? Kako ne? Tajna svadba Bojana Rajić, zone koje su se kasnije uključili bivša žena, jel tako, fudbalera Vladimira Stojkovića, udala se u dnevnoj sobi. Stvarno? Da. Ja ne pratim štampu. Ona voli i onako neobične stvari, uvek je bila drugačija od ostalih. A šta su matičari došli u dnevnu sobu? Znaš da sam neobaveštena. Ja sam isto da. Čitam Sokrates. Možda se zove restoran dnevna soba? Ne, baš na njenoj dnevnoj sobi. Došli matičari? Došli matičari, došli svatovi, tamburaši, svi. Ogromna velika soba. Sad lažem, ali nama i onako niko ne veruje, to nema veze. Znači, svi su došli. U stvari vas niko ni ne gleda. Da, je. Da, izvinjam se. E, opa, zadremao. Evo, pazi, alo, nemoj Miru Škorić na tebe da puštam. Zbog ere radi u vazbu. Na ogledala, nemoj da si ogledala. E, da, zbog ere radi u vazbu. Nikad čula za te ere radi.
kupi čoveka, imamo gore. Dakle su oni iz Iraka i Rana. To bi bilo to. Mi volimo Miruško. Kapiš, kako posle fudbalera u dnevnoj sobi? To znači da nema para ili šta? Kako posle fud? Futbalera venčanje u dnevnoj sobi, malo su standardi. Ajde, a venčala se pre toga u futbaleru? Ne, glamurozno venčanje je bilo na Kipru. Ja i dalje lažem, ali nema veze. Pa nije, nego žena je svesna situacije i zemlje u kojoj živi. Joj, Bože, na nas... Razumeš? Čega je svesna, bre, majke? Pa nema se. Koja žena? Pa... Čekaj, nemoj, ajde, nemoj sad žena, nemoj sobu da diraš, nemoj sobu da mi diraš. Koja dnevna soba? Nemoj dnevnu sobu da mi diraš. O čemu mi pričamo, bro? Otkud vi znate kolika je njena dnevna soba? A znate vi šta ona radi u spavaćoj sobi? Znam, kuva ručak. Pa? Aha! Da li shvataš da je ona drugačija od ostalih? Potpuno drugačija. Od uvek je bila. Ne, nije bila, ne, ona nije, ona je mlada. Preavangarda. Ona je mlada da bi bila avangarda. Ona možda bude preteča nečeg što će tek doći. Pre-preteča. Kako je to dobro? Preteča. Preteča. Ona će biti preteča nečeg što će tek doći. Pre-preteča. Pre-preteča. Pre-preteča nečega što će... Ovo, kupite sutrašnju štampu. Da, ovo će biti bez obzira što nas niko ne prati. Pa, bar će pročitati naslov. Koji kaže... Aj, maknite mi ovo više. Ne. Čekaj, šta na kraju ispalo? Ne, mora da... Ne znam, ali... U spavaćoj sobi kuva, u dnevnoj se venčava. Da. Evo ga! Evo što kaže. Au, brate, pa ko to kači? Kaže, Milica, bez pardona, viđam se sa bivšim dečkom i sadašnjem dečku to ne smeta. Aha! E, to je po meni jak muškarac, ako mogu neko da kažem. Da sadašnjem ne smeta bivši. To je za Guinnessa. Znači, mi sada trebamo njima da pravimo mark. Ne, nego kako je vaše mišljenje. Baš tako. Jer vi ovako kao zaštićeni svedoci. Kao ljudi od autoriteta. Da li bi dozvolili tako nešto? Ali ona spada u grupu. Ma pusti ti nju, stav tvoj. Ček, u grupu da joj čujemo. Grupu, kada smo pričali o mladim talentima, odnosno nismo pričali o talentima, nego o zvezdoćama. Da, zvezdoćama. I o opravdanim zvezdama. Dobro. Tako da ja sad ne znam šta bi ja... Ne, ali ona je preslatka devojka. Pričamo o Milici što je... Ma pre, pričamo o vašem stavu, bre, ljudi. Zato što ono bez pardona. Viđa... Ne, ovdje je sad dobro, reč ne o prezvezdama i premladosti. Tačno, hvala koleginice. Ne, šta? Neko je reč o tome, zar nije zaista za Guinnessa da sadašnji dečko nema ništa protiv viđanja sa bivšem? Pa da, ali uopće nisu morali oni biti prikazani. To smo mogli da radimo sa NN licima, sa drugim zaštićenim svedocima. Ali mi smo vas izabrali. Pa šta je tu strašno? To je tako normalno. Ne, pa zar nije pohvalno? Ma kakve, super je. Prave se... Super je. Marko? Da, ja podržavam viđanje. Da, mi smo svi podržavali. Gledaj, morate da... Meni je ovo za podržavanje. Šefice, dozvolite, morate da shvatite neki put da i mi, muški, možemo da imamo glavobolju i neke propratne stvari, da li od vina, da li od nečeg drugog, nije ni bitno i nismo raspoloženi. Dobro. Šta biste vi onda uradila? Aspirin. Kada bi vaš partner bio u takvoj situaciji, kontaktirala biste nešto sa lager liste iz prošlosti? Nemoj tako, Aleksandre. Nemoj te molim. Odakle njoj prošlost? Ovo je potpuno pozitivna priča iz mog ugla. Pre nego što pogledamo naše kratke reklame, jer kod nas niko ne želi da se reklamira. Jel imamo 14 gledalaca. Sa reprizama 78. Kad se podeli na 3? 9. 9. Jao, znaš 9-og, jel da? Jao, kako nas on prati. Ves koju sam upravo dobio i moram da je pročitam. Fokus na meni narednih 40 sekundi. Hvala lepo, hvala najlepše. Modni brend Sisters & Brothers Code, koji potpisuju sestre Bojana Veljković, Tomić i Vladana Veljković, u saradnji sa Igorom Jagićem napravio je svoju prvu kolekciju nakita i tašni. Inspiraciju za novu kolekciju pronašli su na ulicama Njujorka i Pariza, kao i u radu talentovane glumice Danijele Vranješ. Nova kolekcija će biti prikazana na jesen u Beogradu i u Cirihu, kada će predstaviti Fashion Feel i editorial za novu kolekciju. A ja dok ovo pričam idu neke fotografije, pa eto, tako malo. Igor je fin momak. Ne, stvarno ga bilo lepo slušati. Jako talentovan. Reklame. S obzirom, ajde da idu sad odmah. Ženo, malo da... Ajde, dobro, ja ću pričati tu s reklame. Svakako će biti... Dok ona priča... Neka idu reklame. Mi ćemo gledati reklame. Sad, dosta više. Ovo je prilika. Sad. Samo da sediš
Ljubav, Vera, Nada, pa Jelena Popović. Da konačno progledate svojim očima, ne koristite glupa sočiva. BG Optik. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate cash ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. KVDT vam predstavlja. Niste u fulu. Budite u fulu. 8 novih pesama. Silvija Jung. Vreme je da oprostim. Da se raduješ, vreme je da osjetiš. Vreme je da se opustiš i vreme je da pomisliš. Da možda vreme je da se probudiš. Australijsko iskustvo u centru Beograda pored botaničke bašte. Ozi Bar Hostel. Najbolje svirke vikendom. Sobe i apartmani u zelenilu. Ako vam treba pomoć da dobijete vizu za Australiju, u Oziju možete i to. U Oziju možete sve. Hoću da sam sveta, za tebe hoću da sam uvek lepa. Ko grade? Evo, videli smo reklame, toliko su zanimljive da ću ih gledati i u reprizi. Definitivno vama je sigurno, znam, čitam vam to u očima, ali je meni sa vama uvek bilo zanimljivo. Vi ste definitivno ulepšivači. Tako? On sam da pogledam. I kao ulepšivači, jel postoji neka situacija? Ja sam vam je uvek vrlo onako srčano pokazala kad sam srećna, da, što budete praktično plastični hirurzi u određenim situacija momentima. Da li situacija da se neko toliko obradoje, rekao, šta uradi od mene? Kao, takvi su nam modeli, dobijemo nekim zaista stvarno... Upišaju se od sveća. Jeste. Jel da? Da. Ne, ali sad ozbiljno, sad ste malo ironični, ona? Jel ima mi smo ironični i neozbiljni, ja se izvinjam, šefice. Nećemo biti više. Mi smo toliko iskreni. Ne, delovalo mi je da je on onako, znaš, u piške sa sreće. Bip na sreću. Pa jest, dobro, ne u piškice, nego okolo se napravi barica. Uriniraj. Od radosti. Jel bilo, evo, ko je to sve uradio? Tačno, da. Po imenci. Tako je, ali ime i prezime, da ne bude. Ajde, piši. Broj 1. Angel Dimov. Poznan iz pouzdanih razvoda. Razvoda. Dobro. Sljedeći. Ja se upiškim od sreće. Aleksandar Kapiš. Ko se još urinirao od sreće? Pavić iz Orana.
Jeste, ja sam tri puta. Jel tri put Bog pomože? Ali to nije više zbog sreće koliko je popušta bešika, tako da znaš. Ja, jeste, malo je da prostate, iako nisam muškarac. Da. Kapiš, jel ti pretio neko kao Seka Sabić? Pričali smo nešto pre emisije. Jel si nakazio neko koji ti pretio? Ne, zato što toliko ja naplaćam svoje usluge da... Uračunati bačeš usluge. Kako da ti kažem? Prosto ne mogu da postupe kao Seka Sabljić, da u toj seriji da kažu da platila sam ti 40 eura da mi zgoriš kosu, ja ću tebe cijelu da zapalim za džabe. Za džabe. Da. Tako da niko ti nikada nije. Ne, previše ja koštam ili... Evo on, kako kaže ova Radojka od Dare, kako ide? Ne, Dara od Radojka. Ne pratimo tu mainstream scenu. Ne. Niste urbani? Nismo urbani. Gde smo mi došli? Mi smo na Ibarskoj i tamo. Mi smo svake nedelje na Ibarskoj. Ja sam tako želao jednom da budem... Mladić Pevo i ja ga pratim. Ja sam tako jednom želao da budem normalan i razumeo sam da ste vi krajnje urbani. Ne, mi smo klan Ibarske magistrale. Ko je mene zvao? Takozvani Ibarski klan, organizator. To i mi treba sad vidimo. Ko je tebe zvao? Ko je mene uopšte? Mi smo sljedeće pitanje. Znači ti kad ti došao, ovaj kad si stigao. Sedi. Pa dobro, nije da nemam šta da kažem. Samo vidi, pa nije. Definitivno, kada su posledice u pitanju, veće mogu da budu kod tebe nego kod Marka. Marko, skineš minku ako individua ima neku zamerku, a ti ako si nekog ofarbao u neku boju neželjenu... Posle toga sledi razvod. Razvod, je tako? Pa Marko je rekao da su mu pretili, a on se sad pravi ludi skreći na drugu temu. Marko, ko ti je tebi pretio? Ne, meni nije. Njemu su pretili. Komši. Će mi dati i 10 puta više samo da spržim. Jesi, plaćen si za kontra uslugu. Gledaj, ja ne znam kako ostali ljudi na svetu, ja volim pare. Ja kad imam pare, imam sve. Sve mogu da si kupim. Kad si imam ja svoje novce, ja mogu sve da si kupim. Tako je. Šta hoćeš? I motorin. Sve. I tako da ja zaista volim pare, ništa ne radim iz tolike ljubavi. Kog niste. Ja vidim toliko žena sa sprženom kosom, znači, a to sve jedna osoba plaća. Pa ne, mislim da je to trendi, vide jedno druge, i onda kaže, gle, ja kakva sam, negovana, sjajna, svilena. Potpuno nisam u trendu. Jel, gledaj, ti moraš i da spržiš da bi kasnije imao posla i narednih godina da to obnavljaš, regenerišeš. A vidi ti sad to kolo. Ukoliko želite da i vama Aleksandra Kapiš sprži kosu, da izgledate kao Zorana. Aman čoveče, bre, moja emisija, bre, čekaj da kažem jednu rečenicu. 063-736-1033. Ko ti dade emisiju? E, ljudi, samo ovaj... Nemojte da vičete na mene, ja sam zaštićenica, da sam prvo. Ostalo nam je još svega par minuta do kraja. Nemojte, pa tek sad počinje. Može sad, tako smo svi gorili. Pre nego što vas budemo pitali nešto što ćemo izbaciti u montaži, sledeća emisija je... Onda ćete opet vi da budete najpametniji. Sledeća emisija je poslednja emisija u ovoj sezoni. Pripremili smo vam nešto potpuno drugačije, da ne bih puno ja pričao, pogledajte tizer koji najavljuje našu sljedeću emisiju. Ne ide ti, vidi, nemaš vam. Kamera 9, molim vas, turi za vodu. Turi za vodu, ja ću da sabeljem. Šokantno. Do sada neviđeno. Tajne koje će konačno biti otkrivene. Niko neće biti pošteđen. Pokušali su da nas zaustave, nisu uspeli. Pretili su nam, nisu nas uplašili. Zašto sve ovo radimo? Zato što zaslužujete da čujete istinu. Poslednja emisija u ovoj sezoni. Subota, 25. juli, 19. časova. Vidimo se naravno sledeće subote sa tom. Kamera 9, ako može, ja bih tu tvoju kakvu da popijem. Pa
Jeste turili vodu? Turili smo. Lele, provrila. Provrila? Ako će se samo ti da stresteš i... Jeste, evo, udara, ima ovo da se lizne srce. Jao, to nam neko dodao. Jeste. Jesmo to stvarno dobili od vas? Licitarsko se kaže. Presrećna sam. Hoće ostati to za uvek ili samo za slikanje? To je naše srce, da ja da kažem. Vi ste sad to dobili srce. Evo šta smo od njega dobili. Evo šta smo od njega dobili. Evo krokodila. Sad će mene ona grupacija za klanje životinja da klanje. Znači, sa nama je i Lakosta. Da li je pravi? Ako je pravi, nagradu si ga ti posle. Ponosan sam što je to bila beba i što više nije beba. Ja, šta to pričaš, moja? Mi te ne bi više zadržavali, da pređemo na majku koji smo planovi. Da. Završavamo ljudi. A kažete obojice planove, znači akademija i... Pa ćeš ti prvo sa akademijom, pa će Marko da kaže... Univerzitet. On je sa Bjons na turneji, ja sam znam iz pozornih izvora. Pa vi totalno ne znate. Pa već, šta kada si da? Ne, moji planovi su sasvim drugačiji. Ja sam počeo da se bavim ratarstvom. Jao, ja sam to čula, da. Da, prešao sam, živim u Pančevu. Dobro. Banat mi je nekako prijam i klimatski. Draži od Srema. Pa slabo stojim. I prođe. Prođe, dobro. Prođe, kad idem za Semberiju. I... Eto, ratarstvo... Ali, onaj vinograd, ajde sad što ja sad znam, zašto ne bi znali gledalci? Onaj vinograd sa crnim i belim grožđem. Jes. Sa leve strane puta. A polje lavande. Jao, polje lavande, reći. Kad ti donesem onaj jastuk, pa te omami. Divno. Marko, tvoji planovi? Pa malo ću da probudim da vidim te civilizacije, šta kažu, suvremene. Aha. Ovi kapitalisti, kuda su krenuli. Ideš u Brisa. Da li se vraća drahma? Pa ti si zaštitni svedok, ti možeš i u Hag. Jao, izvikan je taj Hag. Izvikan, da. Potrošen, posebno. Ništa, da zapevamo jedno za kraj. Čekaj, pre nego što zapevamo. A golce? Ajde, za pojas svakako nećemo zanimati. Samo, hoću, što se tiče Marka, definitivno si se zabavio u emisiji. Nada se. Mnogo si pričao. Jest. Trudio sam se da... Da, ali dobro, ti si zaštićeni svedok broj 2. Sve ono moje što... reči koštaju. Najskuplje su. Sve ono što nisi rekao, vidjet ćemo u sljedećem prilogu, je li tako? U sljedećoj emisiji najavili ste. Jeste. O, to je ovo šokantno, je li tako? E, vidi, samo, ona jedna tajna koju si otkrio, jesi svestan da možeš da imaš problema? To ćemo gledati iduće subote. Sad ozbiljno ti bi. Pa ja odlazim za Ameriku sljedeći vikend, pa ćemo da vidimo. A, zato si nam zamolio da ide tek iduće subote. Marko, prepametno stvorenje. Završili smo emisiju Zorana. Pa zašto? Marko, hvala što si bio sa nama. Hvala što sam zalutao. Hajde da ti ispunimo, da vam ispunimo neku želju, nešto da zapevamo, pošto mi imamo duete, novi CD. Ozbiljno. Jeste? Šta će meni šminka, lice mi je belo, po ljupcima svojim našminkaj mi telo. Koju pesmu mi da zapevamo? Kosa mi je gusta. Jo, recimo Cojle Manojle. O, Cojle Manojle, digi, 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 nadnoj. A što mi ga nema, Manojle? Šta onda kaže on? Manojle, digi, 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 nadnojle. De, de, ne, ne, Manojle. Pozdrav za režiju, Manojle. Samo veselo. Manojle, dosta. Šokantno, iduće subote. Subote. A, samim tim i nedelje. Svako dobro. Sreda 23, Raj Uno, Sraj, Uno, Duo, Kvatro. Ajde bre, izlazi. Bićemo i na Kvatru. Tačno, Noile. Ma Noile, digi, digi, digi. Raj, ovoj ne radi, dobro. Tako, dobro, sve najbolje. Prijetno. Doviđenje, prijetno. Ovako, nismo tu. Sad.